Iako nam je u telefonskom razgovoru potvrdila da su predstavnici liste SPS Jedinstvena Srbija razgovarali sa gradonačelnikom Kragujevca i prvim kandidatom na odborničkoj listi SNS-a Radomirom Nikolićem, potpredsednica SPS-a Slavica Đukić-Dejanović kasnije je ostala nedostupna za izjavu. Prethodno je istakla da je razgovor vođen samo u vezi sa planovima za razvoj grada, uz napomenu da nije bilo reči ni o kakvim kadrovskim rešenjima, niti drugim detaljima o formiranju nove gradske vlasti. Za razliku od SPS-a, predstavnici drugih partnera naprednjaka u još uvek aktualnoj vladajućoj koaliciji tvrde da nisu dobili poziv za razgovore. Obrat Turković iz Pokreta za naš grad, koji je deo liste SDS-a Borisa Tadića, očekuje da će se tek nakon proslave Dana grada intenzivirati razgovori o formiranju gradske vlasti, a načelni stav po tom pitanju su, kaže, već formulisali. Naše programsko načelo oko koga smo se svi složili jeste da treba da se usvoji odluka kojom bi 70% poreza na imovinu ostajalo u mesnim zajednicama u kojima je taj porez i dohodovan. Tako da to će biti prioritet i osnovna platforma prilikom bilo kakvog pregovora, pre bilo kakvog kadrovskog rešenja ili ličnog rešenja za određene ljude na određenim pozicijama. Poziv naprednjaka nije upućen i na adresu koalicije LDP-SPO. Navode o nepravilnostima u izbornom procesu, optužbe za kupovinu glasova i tvrdnju da ta koalicija zbog toga neće biti deo vlasti, nosilac izborne liste Milan Urošević ne vidi kao smetnju. To ne može biti smetnja za razgovore s obzirom da nebulozni navodi koji su tu izrečeni da koalicija Svi za Kragujevac učestvuje u kupovini glasova. Naravno, svako onaj koji u tome učestvuje ne treba da bude ne deo vlasti, nego ne treba se bavi politikom niti bilo kakvim javnim poslom. Nekad možda i nije loše ostati u opoziciji pa i sa te strane sagledati kako stvari funkcionišu i dati doprinos funkcionisanju grada kroz konstruktivno opoziciono delovanje. Naravno, ne aludiram da ćemo se naći u opoziciji, sigurno će do razgovora doći, posebno nakon što danas bude završen izborni proces kada su u pitanju republički izbori, pa ćemo vidjeti kako će tu situacija biti. Podsećam da je Srpski pokret obnove partner sa Srpskom naprednom strankom na republičkom nivou. U kojoj meri će razgovori o formiranju republičke vlasti uticati na političke prilike u Kragujevcu, bit će jasnije u narednih mesec dana, koliko iznosi i rok za konstituisanje gradskog parlamenta.